Privredno društvo termoelektrane i kopovi kostolac raspisuje konkurs za prijem visoko obrazovanih stručnjaka pripravnika u radni odnos na određeno vreme od godinu dana. I to, sektor za informacioni sistem, direkcija za proizvodnje električne energije, termoelektrana kostolaca, Sektor održavanja termoelektrana Kostolac B, sektor proizvodnje i sektor održavanja, direkcija za proizvodnju uglja, sektor za pomoćnu mehanizaciju, površinski kop drvno, sektor proizvodnje, površinsko kopa drvno, sektor mašinskog održavanja, površinski kop drvno i sektor elektrodržavanja, površinsko kopa drvno direkcija za unapređenje proizvodnje, direkcija za ekonomske poslove i direkcija za pravne i opšte poslove. Konkurs je objavljen na web stranici www.t-ko.rs, gde se opširnije možete informisati o radnim mestima, koji su to obavezni uslovi, dokazi o ispunjavanju uslova i rok za podnošenje prijava. Dodatne informacije možete dobiti na mail adresi rada.rakic et te